puna podrška patriotskoj produkciji Samo napred. Molio bih vas da odgovorite na ova pitanja. Evo, odgovorili smo, nemojte da brinete. Pozdrav, juče sam se vratio sa planinarenja, odnosno sa planine Orovice, i mogu da kažem da je to jedno prelepo iskustvo i svakome bi preporučio. Moram da napomenem da nikada ne bih otišao da nisam slušao kolumne doktora Petrovića i od srca mu se zahvaljujem. Hvala prijatelju. Nadam se kad si bio tamo na toj planini Orovici da si napravio neke slike. Možeš da mi pošalješ te slike i ne samo ti, nego svi ljudi koji se bave obilaskom lepih prirodnih lokaliteta, gde su kanjoni, gde su klisure, da ovo, ra. Imaš na mom sajtu miroljupetrović.com moj mail, pošalji mail da vidimo šta ima, kakvi su lokaliteti i tako dalje. Da, mislim, ove lokalitete na kojima sam ja bio i koje ja najviše reklamiram, to su lokaliteti koje sam čuo od nekoga, pa sam tamo otišao. Ne zato što sam to niko ne reklamira. Znači, za meandar Morave sa Kablara, to sam video, mislim slučajno, ništa nije slučajno, to sam video u jednoj knjizi kad sam držao predavanje u Čačku i onda mi je ova direktorka muzeja u Čačku pokazala monografiju što su objavili crkve i manastiri Ovčarsko-Kablarske klisure. I kad se otvori prva strana, onako ova unutrašnja strana korica, tu je velika slika tog meandera Morave koji se vidi sa Kablara. Ja sam se oduševio kad sam to video i onda sam pitao jednog mog prijatelja iz Čačka i on mi je rekao, bio sam tamo 1000 puta i onda me on odveo. Vodopade Sopotnice sam isto slučajno otkrio. Tako što sam pre, ne znam, 10 godina ili više, čekao sam vizu za Izrael, kad sam prvi put išao za Izrael. I tu je bio jedan moj prijatelj, tu su bila dva čoveka koja su čekala isto za vizu. Bio neki policajac i jedan tip iz Prijepolja. I ovaj policajac, taj mlađi jedan momak, kao, jeste vi Miroljub Petrović? Rekao, jesam. Pa ja sam gledao vaše emisije, to je bilo tamo 2008. kad sam tražio vizu, mislim da je 2008. A taj tip iz Prijepolja, taj drugi, on nije znao za mene. I onda kad smo mi krenuli u priču, ja i taj policajac, to kad smo pričali, čuo što ja pričam, iz Prijepolja. I onda on, kako se zove, kad je čuo što ja pričam, pa kaže on meni, čoveče, pa ja istu tu priču pričam u Prijepolju, mene su proglasili ludakom ovde, kaže, u Prijepolju, što ja šetam po planinama. Mića Divac se zove. Čuveni Mića Divac iz Prijepolja. On inače ima jedan od najboljih autoservisa u Prijepolju. I njegov sin vodi taj autoservis. I mene prepozna ovaj policajac, ali ja posle nastavim priču sa Mićom Divcem. I tu se mi našli, brate, ko da smo rođena braća. I tu se mi ispričali ovo, posle se policajac nije uključivo. Aj, posle idemo na piće, znaš, mi završili to za vizu, mi posle na piće. I tu ja s njim napravim razgovor sa Mićom Divcem i ja zapucam za Prijepolje. I on mene povede kanjon Mileševke. Znaš kakav kanjon, brate? To je lepota, brate. Znači, lepota. Samo niko tu sad ne ide pa sad ima tu i zmija, ima i vukova, ima svašta. Pa smo onda išli, on me vodio na vodopade Sopotnice. Mića Divac. Znaš, kak je voj, oduševio sam se. Da me Mića Divac nije odveo na vodopade Sopotnice, nikad to ne bi vidio. Tamo kod nekog uče, to je taj porodica Janjušević koja izdaje apartmane. I tako sam saznao za porodicu Janjušević, posle sam tu stalno dolazio i iznajmljivao njihove sobe. Pa me vodio na Kamenu Goru, pa na Jadovnik, pa znaš ti tebe sve Mića Divac nije vodio. Mića Divac čuveni, ali njega su proglasili za fanatika, ludaka, što neće po kafanama da bleji, nego ide po prirodi ovo ono. Tako da sam tako saznao za vodopade Sopotnice, zahvaljujući Mići Divcu. Pa onda, na primjer, Uvac. Uvac nisam mogao da nađem na internetu kako da odem tamo. Gledao sam neke mape, nešto, to sve objašnjeno kilavo, kljakavo. I onda sam zvao jednog mog prijatelja iz Sjenice. Rekao, brate, on počeo meni da objašnjava. Tu ideš ovde, pa ovde. Rekao, pa ima neko tamo da me povede. A on u Beogradu radi tamo nešto, trener, fudbalski, ovo, ono. Blej. I onda meni da broj telefona nekog svog prijatelja
koji tamo na Uvcu ima neki kamp prikolicu, tu iznajmlje sobe za spavanje i ovo. I ja nazovem tog Baju. I onda me on povede, znači zvao sam tog Baju da me on povede na Uvac. Razumeš? To nikad ne bi mogao tamo da ode. Nema putokaz, nema ništa, brate. Evo ni dan danas nemaš putokaz da ti dođeš na Kanje Uvac, na taj najlepši lokalitet, taj da je to brdo Molitva, odakle se Uvac najbolje. Nema putokaz. Samo neko ko je jedan put tu prošao, da ga su ga doveli, on može da te povede. Nema putokaz. Ima put, ti dođeš ovo put, ima ono, sad su stavili neku tablu Vidikovac, nešto. Ali to kad uđeš, tamo negde, a da skreneš sa ovog puta Sjenica, Ivanjica, nema putokaz nikakav. Da piše, ne znam, Kanjon Uvca, ovo ono. Ima nešto piše Konačište, Uvac i nešto tako. Znači, mora neko te odvede. I to sam morao dođe jedno 2-3 puta, jedno sam skrenuo na pogrešan put, ali tamo ima više puteva. Nema nikakav putokaz, brate. Tako da sve ove lokalitete gde sam ja bio, Rikavačko jezero, brate, i Bukomirsko, sad su bilo Bukomirsko jezero, pre nekoliko godina je urađen asfalt. Ali nikad ja za Bukomirsko jezero ne bi saznao da mi nije rekao jedan rođen. Rikavačko isto. I sad ja to reklamiram. Tako da svi ljudi koji idete po planinama, ovo ono, javite mi se na mail, pošaljite neke slike da vidimo kako to izgleda ovo ono, da malo to izreklamiramo, da to malo promovišemo.